Laza Lazarević, čuveni srpski lekar i pisac, žive u ovoj zgradi tokom svog studiranja u Berlinu. Od danas na ovoj zgradi postoji spomen ploča u čast Lazi Lazareviću. Gotovo 150 godina kasnije, zgrada u centru Berlina u Šumanovoj ulici, gde je tada student medicine Laza Lazarević proveo svoje studentske dane i doktorirao 1879. godine, ali i stekao inspiraciju za svoju pripovetku Švabica, od sada na sebi ponosno nosi spomen ploču posvećenu njemu. Ambasadorka Srbije u Nemačkoj, dr. Snežana Janković, smatra ovaj dan velikim i važnim za sve Srbe u Berlinu. Naravno i za ambasadu, kao i za srpsko-nemačke odnose i saradnju u oblasti kulture. Zahvalila je Humboldt univerzitetu u Berlinu na saradnji, kao i Wolfu von Moltkeu, vlasniku zgrade u kojoj je naš pisac stanovao, za razumevanje značaja i mesta koje Laza Lazarević zauzima u srpskoj kulturi i medicini. Tokom svog kratkog života ostavio je neizbrisiv trag u srpskoj književnosti i medicini, bio je izuzetna i plemenita ličnost, te kao takav izvor inspiracije za generacije Srba. Zaista sam presrećna da smo ovu proceduru okončali posle skoro godinu i po dana, kad smo pokrenuli inicijativu prema Humboldt univerzitetu na kome Laza Lazarević studirao, tada se zvao Friedrich Wilhelm univerzitet. Oni su nam dali adresu na kojoj je živeo kao student, onda smo kontaktirali vlasnika zgrade, gospodina von Moltkea. On nam je dao odobrenje, ali pošto je zgrada pod zaštitom države, trebalo je prikupiti razne dozvole. Naravno, procedura je postojala i u Srbiji i nakon celog tog procesa, evo nas danas, imamo zaista veliku čast i veliko zadovoljstvo da otkrijemo spomen ploču Lazi Lazareviću. Za mene su uvek ovo najemotivniji trenuci u našem službovanju u inostranstvu, da idemo tragovima naših velikana koji su studirajući u Nemačkoj, Francuskoj i Švajcarskoj donosili evropske najsavremenije ideje u Srbiju i činili našu zemlju prosperitetnijom i boljom. Slavista i profesor u penziji Humboldt univerziteta dr. Vesna Cidilko govorila je o mestu koje Laza Lazarević kao začetnik srpskog realizma zauzima u našoj književnosti, o njegovim delima, kao i o njegovom naučnom doprinosu u psihijatriji i drugim medicinskim oblastima. Mislim da je jako dobro i da je jako važno što smo uspeli, to jest da je ambasada svojom inicijativom uspela da se postavi ova ploča ovde na mestu gde je Laza Lazarević dugo živeo i mislim da je takođe isto jedan veoma dobar znak i jedan veoma lep gest i vlasnika ove zgrade koji očigledno ima razumevanja za takve stvari koje se tiču kulture, koje se tiču kulturnog nasleđa, jer svi znamo kako je ponekad teško na nekim javnim mestima postaviti neke ploče. Vlasnik zgrade iz 1848. godine, Wolf von Moltke, zahvalio se ambasadi Srbije na inicijativi i naglasio da je ponosan što ovo mesto sada postaje i spomen obeležje. Mislim da sam se oduvek nekako bavio prikupljanjem dokaza o znamenitim Evropljanima, tako da sam veoma rado prihvatio da ova ploča stoji na mojoj zgradi, a takođe i zato što je bilo tako puno pisaca i istorijskih ličnosti koje su živele baš ovde, a Laza Lazarević je započeo tradiciju. Drago mi je da je ova ploča sada tu. Veče posvećeno književnom delu Laze Lazarevića ambasada Srbije u Berlinu planira da organizuje tokom maja. Na ideju o postavljanju spomen ploče čuvenom srpskom humanisti Lazi Lazareviću, ambasadorka Srbije, gospođa Snežana Janković, došla je pre nekih godinu i po, možda i više dana. Ono što je važno da će od danas ova ploča stajati ovde u Berlinu, nadamo se, zauvek. Za televiziju Srpske dijaspore iz Berlina, Jelena Mihilac. Lajkujte, podelite, zapratite.